Dobar dan, ja sam Ema Vitković, dobrodošli na moj kanal Zdravlje i lepota i danas se nalazim u studiju kod mog dragog prijatelja Zvezdana gde ćemo da snimimo emisiju na Radio Song. Slušajte Radio Song i pratite moj kanal Zdravlje i lepota Ema i sajt. Dragi slušalci Radio Song, u ovoj prazničnoj emisiji ugostit ćemo i Emu Vitković iz Niša, web novinarkom portala Zdravlje i lepota. Reci nam kako se osjećaš u novoj 2023. godini i šta očekuješ od nje? Pa u ovoj godini očekujem da će biti mnogo boljih stvari u vezi svega ovoga što se dešava kod nas u svetu i želim ljudima jednostavno da žive zdravo i da budu zdravi, što je najbitnije, i očekujem da će biti mnogo bolje, mnogo bolja atmosfera 2023. da neće biti kao 2022. čak mislim i bolje. Ema, da podsetimo naše slušalce čime se baviš i reci nam nešto o sebi za početak. Takođe, moje ime je Ema Vitković, bavim se zdravljem. Što su energetska pića,
koje tako mogu da unište nervni sistem organizma, onda ne koristimo neke stvari koje su premasne. Eto, recimo, ja mogu da vam kažem da sam ukinula totalno ugljene hidrate i krenula sam na integralne žitarice, zato što belo brašno goji, plus aditivi koji se stavljaju u tim pecivima koje jedemo, naravno čine nas da budemo naduveni i čine nas da budemo... Ja sam napravila jedan eksperiment, tako da sam sve izbacila hleb, tako da sam od 1. septembra do sad imam koji nam može pomoći kod prehlade.
koji minut o kome reč. Nadam se da vam se emisija dopala i da ste uživali u njoj. Ovo je bilo uživo iz studija, snimanje emisije o zdravlju i lepoti i sa mojim dragim prijateljem Zvezdanom. I slušajte Radio Song, ja ću ispod posta da vam ostavim link gde možete uvijek da kliknete i da slušate Radio Song. I želim da mu se zahvalim što me opet pozvao u emisiju i pratite Zdravlje i lepota Ema na sajtu i na YouTube kanalu. Hvala na pažnji!